I znate, kada dođe petak i kada vodim ja, da volim da imam, kako sam ih ja okarakterisala, estradne analitičare. I ko će bolje da radi estradnu analizu od čoveka koji se zove Srđan Zelenbaba Zele. Znaš da izgovoriš prezime? Zelenbaba. To sam te čekao, Dobar dan i dobrodošao ovako televizijski. Slušaj, dobar dan tebi, dobar dan svim gledaocima, divnim vašim gledaocima, koji mi posle svake emisije, kad god gostujem ovdje u Grand magazinu, pišu i ostavljaju brdo nekih komentara i to, tako da hvala im. Mnogo mi je žao sad, eto kako si me lepo najavila, sad bi te od srca onako izljubio, izgrlio, a ne znamo zbog ove situacije, tako da obožavam te, super si. Također, ja sam rekla, mislila sam da ja imam specifično prezime Ćulibrk, dok nisam upoznala tebe. Da, ali sve što ti kažem, ja nekako, kad sam počela se bavim ovim poslom, ja sam rekao, joj, rekao, pa ovo je super, što imam ovakve prezime, jer je toliko specifično i toliko, rekao, je upadljivo nekako za ovaj naš medijski svet, da kažem, i to je još kao zelen nadimak. To je to. Kaži mi, kako si? Fantastično. Ti si uvijek fantastično. Je li to moguće uopšte? Znaš kako ti kažem? Ja zvalja spadam u kategoriju onih ljudi koji radi posao. Dobro. I koji nekako, ne znam, nemam razloga da budem, mislim, ono nešto tužan, nesrećan, ništa mi se, hvala Bogu, loše ne dešava, ono, svi smo živi i zdravi, što se kaže to. Žao mi je samo zbog ove situacije, naravno, i zbog mnogih ljudi koji su, nažalost, zakačili koronu i imam ih u svom okruženju pojedine, ali hvala Bogu, ono, dobro su, ide ka boljem. Ali generalno, koju ti kažem, to je to. Ja sam neko ko je pozitivan i ko nekako volim život, voli ljude, volim i voliš posao koji radiš. Da, ono, voljen sam, volim, tako da, ono, super mi je. Kako lepa energija u Grand magazinu. Uzela sam neke od vesti koje su obeležile i ovu nedelju, možda i današnji dan, ali hajde pre nego što prokomentarišemo, šta je po tvojom mišljenju obeležilo ovu nedelju? Pa ovu nedelju možda definitivno, ajde da kažemo, priča Eve Ras i njenog 50 godina mlađeg dečka koju sam inače pričao ja radio. Dobro, znam. Mislim, sad ću ti ja pričati o tome, sad ćemo imati nane sve. Da, imam prelistavanje. Ali ja moram da ti kažem ono što definitivno meni, evo, od početka ove godine je nekako najviše skrenulo pažnju, to je Milica Todorović. Dobro. Ona je jedna takva zavodnica. Ti ne možeš da veruješ koliko i poznatih ličnosti, poznatih muškaraca, ali ovako, kako su čuli da je ona slobodna, ja ne mogu se odbranim od poruka, od poziva, od raznih ljudi kao, Zele, kao, je li istina da je Milica slobodna? Molim te, možeš da me poznaš sa njom? Kakve su šanse? Je li imam ja šanse kod nje? Ja rekao, šta je ovim ljudima? Šta se ovo dešava, čoveče? Znači, ovo je godina Milice Todorović. Ako je ne udamo ove godine, ništa nismo uradili. Znači, Milica Todorović je, dakle, definitivno jedna od najpoželjnijih devojaka na estradi trenutno. Slobodna. Pazi, ako ti to kažeš, to je sigurno tako. Vidi, takav utisak imam. Ako ne znaš ti. Majke mi, ja takav utisak imam, ja ne znam šta se dešava. Znači, toliko ljudi me saleće da ovo nije normalno. Pa dobro, ne baš lepa. Jeste, prelepa, pozitivna. Mislim da je šarmirala muškarce više tim nekim svojom, to je neko svojom energijom i tim nekim svojim šarmom, da kažem, koji poseduje. Nekako više ljudi padaju na to nego na to što je fantastična, naravno, pevačica i hitovima i tako, ono, uspešno u svom poslu. Mislim da je pre to kao kakva je osoba. Ajde mi da vidimo kakve su ostale osobe. Ajde da krenemo sa prelistavanjem. O, skandal, odmah ćemo u host. Voditelj izbacio pevačicu Maju Nikolić iz emisije. U emisiji Zvezde Granda desio se skandal. Naime, voditelj Siniša Medić i kontroverzna pevačica, pazi ovo, kontroverzna pevačica, Maja Nikolić godinama nisu bili u dobrim odnosima, te se zadesilo da su se nakon 10 godina sreli u ovoj emisiji. Da, i to ni manje ni više, ali slušaj, prvo ne mogu da verujem da je Siniša Medić sa nekim u lošim odnosima, a onda ne mogu da verujem. Dobro, Maja voli da potkači, ona voli kako da pecne, kako se zove, ali nekako, kako bih ti rekao, ne možeš joj zameriti. To je ona, takva je ona. Što misliš da je onda, šta je njoj Siniša onda zamerio? Pa, verovatno u momentu nekom, ne mogu da se tačno setim šta je tu bilo, do čega je došao konflikt, verovatno zbog njegove emisije koju je radio ranije, ili pretpostavljam da je to ili tako nešto, verovatno su nešto, ono, on pecnuo nju, Siniša je tako malo vrckav, razumeš, i blesav, a ona je na svoju ruku, ono, znaš, opasnica jedna nišlika i onda, verovatno je došao do nekog sukoba mišljenja. Znaš došlo je do kašljenja. Do kašljenja, a to je znači? Njenog kašljenja u emisiju i
I valjda je udarila u zgradu automobilom, nešto se tu baš desilo. Strašno. E pa onda verovatno da, dobro, mislim, što ti kažem, dešava se. Onda je Siniša preterao što se naljutio, ako je zbog kašnjenja. Nije trebao da se ljuti. Bože, šta, pa šta će žena? Udarila u zgradu. Jesu svi okej, mislim. Jesu, očigledno. Vidiš da su možda, sad su u dobrim odnosima. Izgladili su te odnose. Izgladili su odnose, da. Jesi ti tako uvrediš? Da je hteo da iznesi studija, valjda, šta li je već bilo? Pa, Siniša u svom stilu. Jeste, da. Nećeš kako ti hoćeš. Ako će da te izbaci, izbacit će te kako on to želi. Jeste, bravo, svaka čast. Znači, bit će zanimljiva emisija. Ja, da li se ljutim? Ne baš ono. Mislim, kako ti kažem, u početku jesam. Više me nerviraju pojedini kad se tako foliraju. Kad ono, znaš, u fazonu, kao da, može, nešto dogovorimo da ih snimim vamo tamo i onda na kraju ti se ne jave. Ili ne znam. Ko ti se nije javio, može da podališ? Pa evo, recimo, prije neki dan mi se, na primjer, Rada Manojlović, nešto smo se čuli i trebali smo da, pošto je, čini mi se, bila kod njenih tamo u Četerežu deli, i trebali nešto telefonom da mi snimi za emisiju, što mi je hitno trebalo. Okej, tog dana nešto nije bilo dobro, ovo ono, ali čoveče, evo već je nedelju dana prošlo, ženo, što čekaš? Mislim, snimaj više. Evo, dobro ona sada. Jeste, dobro je. Stigla je da da intervju za tamo neke novine, je li to, ali nije stigla još da snimi. Da, verovatno je mrzila se šminka i ostalo. E, to me nervira, znaš, kad su tako lenji, kad ne shvataju ozbiljno svoj posao, kad ne shvataju koliko to sve može njima da koristi, jer ja ne radim, prvenstveno ja, evo da kažem od sebe, ne radim za neku bezveze televiziju ili za neku emisiju koja se ne gleda. I te kako radim za nacionalnu televiziju, za neku emisiju koja je jako, jako gledana, milioni ljudi prate. I ti moraš da misliš o svojoj karijeri i da budeš sam sebi PR najbolji. Jer ako nisi ti, niko ti ne može pomoći drugi. Tako da, mnogo propusta prave. Ja sam mišljenja sad u posljednjih dve nedelje, kako god nekog poznaje me, kad objavim pesmu, ja kažem, pa nisam ja vama PR služba, znači meni emisije ide, pa ide. Previše su postali sebični, gledaju samo svoju korist i to će ih uništiti, a nisu toga ni svesni. Dakle, bukvalno su postali, mislim, ja kapiram da sve košta i mnogo je medija, mnogo oni imaju novinara kojima treba da intervju se pojave, ali istrpi, javna si ličnost. Mislim, znaš, moraš. Prosto shvati to kao obavezu da moraš. Kao što moraš pesmu da izdaš, tako moraš i da gostiš. Na kraju krajeva opet će zvati, Zele, objavila sam pesmu i možemo da snimimo. Upravo to, tačno. Zovu nas uglavnom kad im nešto treba. Ne svi, ali mnogo njih. Da. Ajde da vidimo drugu vest. Ajde. Burno u jutarnjem programu. Da. To si svakako ispratio, to je na televiziji Prva gde ti i radiš. Znači, Tinska i Bokan dotakli su se teme glumice Milene Radulović, priprema serije Učitelj, o svemu tome su pričali i bili su vrlo kritični prema Mileni i najoštrije osudili činjenicu da mlada glumica uopšte ima bilo kakve veze sa ovom serijom. Kako ti posmataš ovu vest? Ja moram da ti kažem da ja držim više Mileninu stranu. Meni je to strašno šta se desilo. Mislim, ako je istina, očigledno jeste čim je pokrenut proces. Strašna jedna stvar šta se desilo i to, mislim, kako da vam kažem, ne mogu da verujem da je toliko godina se to dešavalo i ne samo njoj, nego svim tim devojkama i da su ćutali, da niko ništa ne reaguje i da, i kad sam gledao onu emisiju što je bila na BK sa onom decom. Da, gledala sam. Mogu da verujem da je to emitovano uopšte, da je to tako bilo kao normalno. Kao ono, mislim, baš sam šokiran, evo iskreno ti kažem. Znači, baš sam komentarisao sa kolegama na poslu, rekao, jel moguće da je ovo tada tek tako prošlo i da niko nije reagovao i da je tako bilo normalno tada. Neko čudno vreme je bilo tih 90-ih, očigledno. Ne znam, baš je jezivo. Baš jezivo. Ali ja, s druge strane, vidim da sve veći broj javnih ličnosti se oglašava po pitanju ovog slučaja u kontekstu upravo kao što su njih dvoje. Dakle, da im je sumnjivo, da je tu neka šuplja priča. Mislim da se čak i Eva Ras nešto oglasila. Mislim da je sad, čini mi se, i Lepa Lukić nešto komentarisala baš na tu foru. Jeste čudno, vidi. Moramo da uzmemo u obzir, znači, ja sam više lično na Mileninoj strani. E sad, ne mogu da kažem da možda, pošto još uvijek proces u toku, još uvijek se to ispituje i istražuje, pitaj Boga šta će biti na kraju i koja je tu priča. S druge strane, možda su donekle i oni
u pravu za neke stvari. Ne za sve, ali za neke stvari da, baš upravo zbog toga. U kom smislu su u pravu? U smislu da je malo čudna priča, ono, znaš, kao kako si ti, ne znam, znalo se valjda i pre nego što se obelodanilo da, slučaj sa Mikom, da je ona snimala tu seriju, čini mi se, je li tako, nešto, film, šta li, da je to uveliko pripremala, davala izjave za medije, ne znam, mamo, tamo i onda kao odjednom, kao ga sad prijavljuješ, a nije ga možda prijavila ranije. Bolje ikad nego nikad, naravno. Apsolutno, ali to se pripremalo, znaš. Ona je bila u dogovoru sa fundacijom da. I oni su verovatno skupili dovoljno dokaza da izađu u javnost. Jedino ako je ona, ako je to nju podstaklo na neki način, kaže, ma sad ću da ga prijavim, kraj priče da progovorim i ostalo. Sigurno. Ne mogu da skapiram ni roditelje. Mislim da je Milena, koliko ona imala godina, beš, ako se ne vram, 17? Tada je 17, da. Dakle, moglo je tu već da se primeti, nije ona, mislim, mala bila, ona je bila devojka, moglo je da se primeti, da roditelji primete neko čudno ponašanje kod nje i kod svih tih devojaka, da nekako, ne znam, da niko ne obraća pažnju, da niko nije vodio računa. Da li je to bila bolesna ambicija roditelja, da pošto potom mora da ide, da li su oni gurali to, da li su, ali nisu znali, verovatno, ali nisu ni obraćali pažnju upravo zbog te neke bolesne ambicije. Možda ne znam šta je u pitanju, dakle, mislim, svašta može da bude. Ali ne treba izgubiti iz vida ozbiljan uticaj manipulatora. Da, bravo, bravo. Znaš zašto? Obično žrtve nasilja postanu povučene i vrlo čudne. I, kako ti kažem, nekako drugačije im je ponašanje u odnosu na to kako je bilo. Dakle, ti kao roditelj moraš da poznaš svoje dete i moraš da znaš i da primetiš da se nešto čudno dešava i da se nekako drugačije ophodi uopšte i prema porodici i prema svima. Dakle, sigurno je došlo do toga, a da oni možda nisu obraćali pažnju ili su to možda smatrali pubertetom, što je meni malo isto bez veze. Je, mnogo je osetljiva tema, da ne idemo duže u to. Baš je osetljiva. To što sam čuo za još neke te, vidiš, ličnosti, provlači se sad po medijima. I naše kolege neke su optužili još neke poznate. Nisam ispratila to. Šta, kaži nam? Uz koje smo i odrastali. Pa ne znam još uvijek, pošto je naš sud trenutno i policija u procesu u toku, ali saznaće se to sigurno uskoro. I šapnuću ti posle, ali jeste jeziva stvar. Dakle, kad staneš i razmisliš, čoveče, uz koga smo mi odrastali, šta smo mi gledali, koga smo mi za svoje neke idole smatrali i onda na kraju saznaš jednu ovakvu užasnu stvar, šta su radili, kao zapitaš se koliko je bolesnika među nama, mislim, znaš, i koliko je ludih ljudi uopšte. Užas. Ali dobro, mislim. Ajde, vidjet ćemo, pričat ćemo svakako o tome kada, što ti kažeš, postupak je u toku, pa ćemo kasnije da pričamo. Mnogo je osetljiva tema i mnogo je teška tema. Mi smo nekako pozitivci i zabavni smo. Jesmo, ajde, sada ćeš vidjeti pozitivnu sljedeću vest, molim te, samo da vidimo. Da, Eva Ras pokazala mlađeg dečka i ti si taj koji je ovo sve i snimio. Jeste, sad ću ja tebi ovako ukratko da objasnim šta se tu izdešavalo. Je li to stvarno ili je laž? Ili je novinarska patka? Novinarska patka, pre. Vidite čemu se radi. Ja sad ti kažem. Znači, ja sam... kako bih ja sad to opisao? Možda sam bio previše kreativan u tom trenutku. Ne znam. Znači, ja sam jednostavno... trend je da sve više žena i javnih ličnosti uopšte to pored sebe ima neku, pa mogu da kažem, piletinu. Dakle, pilence neko šeta. Ti si otišao korak dalje. Ja sam otišao dalje. Ja sam rekao, ajde napravimo neku priču apropo toga. Da? Dakle, vidi, mi imamo mnogo javnih ličnosti na našoj sceni koji su sa mlađim partnerima. I mislim da čak i Lidija Vukićević ima pored sebe mlađeg i Ceca, ima novog dečka koji je mlađi, i Verica Rakočević i Goca Tržana. Dakle, mnogo ih je. I u tom momentu sam nešto razmišljao ko bi to mogao, šta bi to moglo. Skontali smo se Eva Ras i Vuk Đuričić. Dobro. Vuk i ja smo stvari nešto pričali, pa smo onda rekli, aha, Eva Ras, hajde reko da uradimo neku priču apropo svega toga. Bože, zele, pa ti kreiraš. Ja sam režirao sve. Ja sam rekao, sad ti plači, bacaj cveće. A znaš kako se Branka Black Rose pojavila u celoj priči? Vuk je došao, mislim, moja zamisla je bila u stvari da to bude snimanje na Beogradu na vodi tamo, znači da oni posmatraju zalazak sunca, kao sve to da bude romantično. Tog dana padala kiša, nismo mogli. Vuk dolazi nešto ranije i kaže, ej, ja sam stigao, ja rekao, što si rekao poranio, evo ja tek za 10 minuta, rekao, i u fazonu, biće ti dosadno da me čekaš, rekao, sedi u neki kafić, on kaže, ma ne, Branka je tu, rekao, koja Branka? Kao Branka Black Rose. Ja kad sam čuo, ja Branko obožavam, ona je luda skroz. Rekao, ona mora da bude u mom prilogu, rekao, ona mora da bude taj deo priče. I ja rekao, ona će biti kuma.
kuma, rekao, koja ih je spojila i ostali. Mi smo cijelu kao neki skeč napravili zapravo čitavu priču koja je toliko... Ja nisam uopšte verovao da će to izazvati pažnju. Sam čisto odradio onako da se zezamo. Kao nema vesti, pa kao ajde da izmislimo vest. Međutim, to je ljudima toliko bilo interesantno i to je toliko izazvalo pažnju. Znaš kako, podeljena su mišljenja, naravno više i onih koji se sprdaju sa tim, koji je to smješno, ludo, pogotovo kada on njoj tepa, Vuk Evi, kao smokvice moja, kolačiću moj, to je meni ludilo. Ali ima i onih koji su slali poruke, recimo dobio sam neku poruku gdje su mi rekli kao sram te bilo, pa to nije na tvom nivou, kako si to mogao, pa onda ne znam, neko mi je poslao isto poruku kao kako vas nije sramota da se sprdate sa ženom kao što je Eva Raspa, ne, reko mi se, nismo ništa, da neko ne stati pogrešan, nego smo prosto odradili jednu mini sericu, jedan mini skeč kao da kažeš. Da, ti zapravo želiš da budeš reditelj i scenarista i onda sad si odlučio da pokažeš sve što znaš. Slušaj, ja sam rešio da sve svoje ludosti izgleda izbacim iz sebe, pošto je ovo jedno ludo vreme, pa da se uklopim u svoj toj ludosti i ja na neki način. Ej, bravo. Šalim se, cilj nam je bio da se stvarno zabavimo i da zabavimo narod. A šta ti Eva rekla? Šta ti Eva rekla kad si joj sve to ispričao? Eva je legenda jedna. Ja nju obožavam. Toliko je jedna super, super žena. Ništa kao i svaki profesionalac, kao i svaka sjajna glumica, ona je pristala na to. Znaš kako, i mi se znamo. I onda nam je bilo i lakše da sve to odglumimo. I kaže kao, ajde, kao, sad da odradimo to, kao, jedva čekam tu ulogu, kao i to, ajde, reko, idemo. Tako da sad moramo neki nastavak da napravimo. Da. Vidim ja da će biti nastavka. Biće žestoko. Ajde, ili imamo još vesti, da. Ili imamo vesti? Pa imamo... Daj neke vesti imamo. Tijana iPhone od prostituci. Pa šta je ovo danas sve skandali, čoveče, znaš? Tina emisija, šta se ovo dešava? Pa, pazi, moramo da komentarišemo šta se dešava. Šalim se, šalim se. Kakva vremena, takva i emisija. Jeste, šalim se. Kako ti gledaš na sve ovo? Tolika medijska pažnja se posvećuje Tijani iPhone sličnim i njoj tako sličnim. Da. Ljudi koji ne znaju Tijanu iPhone, lično, smatraju da je ona jedan probisvet, da je jedna teška lujka. Dobro. Ona poslovna žena. Da, a ona poslovna žena. I mislim da, vidi, kad ju poznaš, ona je stvarno jedna, ona je super lik, ona je brat jedan koji će ti pomogne, da ti učini sve to. Činjenica je da se bavi svim i svačim. Dobro. Da tu mulja, radi, voda te devojke, šta je već radila tamo čamcem, da ih prevesla. Da ih... malo. Tako da, to nije okej što radi, ali meni je nekako to postalo normalno kad je Tijana iPhone u pitanju. Dakle, da se to piše da je ona i da ima veze sa prostitucijom i sa ovim i sa onim i da je, ne znam, stalno oko nje neki opasni momci i da je ušla u neku lovu. Pa te ulazi, mislim, nekako mi je više postalo ono... Ajde kao, okej. Kada se to desilo da takve ličnosti dobijaju toliki medijski prostor? Gde je tu odgovornost medija? Sad ću ti kažem, uvek su slične ličnosti, ne u toj meri, ali slične dobijale medijski prostor. Sećaš se i 90. godine smo mi imali razne lujke koje su se pojavljivale po televiziji i svašta govorili i ostalo, ali nekako se u jednom periodu to možda malo zataškalo i onda je to krenulo opet kad su počeli reality programi. Dakle, kad je krenula reality era, pojavljivali su se pojedini likovi koji nisu zaslužili apsolutno medijski prostor. Između ostalog, pojavili su se i tako neki likovi kao što je Tića, kao što je gomila tih tako sad već, da kažemo, reality zvezda. Sad vidim kako ti dobijaš te sve intervjue. Tića. Da. Ti si svima super. Ja nemam problem, apsolutno. Mene baš briga ko se s kim, ko se s čime bavi. To ako si ti okej prema meni. Dok ti mene ne ugrožavaš, nema problema. Nisam neko da ti kažem ko razdvaja nešto sad ljude i to. Ja volim dobre ljude. Mislim, pre svega ko je dobar prema meni i ko je ono okej. Ja sad ko se čime bavi, mislim, to je njihova privatna stvar. Ali, kako ti kažem, dakle, tad je Tijana dobila najveći medijski prostor kada je zapravo ušla u reality. Pre toga se provlačila ona po novinama, na naslovnim stranama i to, ali mislim da je njoj reality najviše doneo poena i to je definitivno krenulo ludilo, čini mi se, 2015. godine. I otuda u realityu vidimo cijele modele. Silne modele koji ovakvi, onakvi, ovakvi. Ono što meni lično smeta jeste što se pojavilo mnogo bahatih devojaka. Dakle, ja sam rekao, je li ovo moguće da u Srbiji imamo toliko muškarača?
Znaš, ono, žena treba da bude žena, mislim, treba da bude nežna, treba da bude nekako, kao ti kažem, da. Dama. Ali toliko nekih, kako da ti kažem, žena koje su, ne znam, da se biju, da te ono umlate, da te gađaju ovim, da te ono, ko šta je ovo sunce? E, a kaži mi, evo sad komentarišemo kako si sa svima i okej, okay, prosto ljude deliš na dobre i loše, yes, što je potpuno razumno. Da, da, apsolutno. A sa kim ti je najteže da radiš i s kim ne voliš da radiš, a možeš da podeliš ovako sa nama? Ako je to moguće. Vidi, ja volim, iskreno ti kažem, sa svima da radim. Dobro. Pošto ja volim moj posao. Ali činjenica je da sa nekim ljudima trenutno ne sarađujem. Zato što, evo recimo sad ću ti kažem, ne sarađujem trenutno sa Jelenom Krleušom. Zato što imali smo neki okršaj na radiju. Pošto ne znam da li ljudi znaju, ja sam prvo bio radijski voditelj. Još uvek sam, naravno, samo što sam trenutno na televiziji prva. Tad kad sam radio na radiju, nešto smo radili, neki intervju. Jeca je tu nešto pronašla. Ona se, zapravo, ja sam nju pitao ono što je bila istina u tom momentu. A vjerojatno to njoj nije prijalo ili ona mislila da možda... Šta je to bilo tad? Pa to je bilo tad. Ono je tad prvi put se desilo to kada je izdala album Sodoma i Gomora. Tad je ona pomislila da ja imam nešto protiv nje. Kad sam je pitao, ja sam joj rekao, jeco, super si, pomerila si granice. Jer to je bilo, pazi, 2011. ja mislim, tako nešto čini mi se. Zamisli pesmu Sodoma i Gomora u tom periodu. Godina, znaš, sad je to okej, ali tad to još uvek ljudi nisu mogli da prihvate, muškarci s muškarcima, kurve s kurvama i tako dalje. I ja sam rekao, šta misliš, da li će ti u Srbiji vlasnici radiostanica puštati ovu pesmu? Pogotovo dole, ne znam, ajde Beograd, džene, ali jug Srbije, mislim i to. I ona, kao što ti hoćeš da kažeš, da moje pesme ne puštaju. Ona se osetila nekako prozvanom u tom trenutku, a to nije bila moja namera. Prvi, ja slušam pesme Jelene Krleuše i obožavam njen rad. Dakle, ona je super lik ovako, ali ona je drugačije mene shvatila u tom momentu, a ja sam samo rekao možda u tom trenutku šta je istina, onako narodski gledano. Pa sama ta radiostanica gde je gostovala u tom momentu... A čekaj, zašto ne sarađujete? Ti ne želiš ili ona ne želi? Ne, prosto smo se ono... U stvari, tad smo se mi pomirili tog dana, pomirili i izljubili, ali je posle toga, kad sam radio Vikend sa Zeletom na radio emisiju Showbiz Magazin, tad mi je neko gostovao, čini mi se, od pevača, dvoje, troje njih, tako nešto je bilo, i glumice ili ne znam ko je bio, i komentarisali smo, krenule su Zvezde Granda, novi žiri. Saša Popović je to fantastično odradio i odabrao. I tad je Jelena došla u žiri za Zvezde Granda. I onda je neko od gostiju, ne mogu sjetiti tačno ko, prokomentarisao. Jednostavno, tema je bila komentarisanje žirija za Zvezde Granda. Neko je rekao, kao, šta će ona tu, nije to mjesto tu. Neko je drugi rekao, da, Jelena je super, ona je baš za to. Ali taj neko, ne mogu sjetiti tačno ko je bio, je rekao, ne može. I sad, Jelena je valjda to slušala kod kuće. Mislim da je čak i pokojna Divna slušala, čini mi se, ne znam, ono, što je bilo. I onda se ona naljutila i kao, što si pustio? Pa šta sad ja da radim? Mislim, ne mogu ja da nekome otvikarim jezik. Mislim, nezgodno. I to, da znaš, ne dozvolim da pričaju. E, tu smo onda malo zatajili. Ali daleko od toga, ja nju jako poštujem i cenim i mislim da i zaslužuje da bude u žiriju za Zvezde Granda i da apsolutno ima fantastičnu karijeru. Šta možemo da očekujemo sledeće nedelje? Šta će biti tema dana ili tema nedelje ili... Ti to već znaš, sigurna sam. Da, evo, najavljujem već i nešto interesantno sa Milicom Pavlović, pa onda najavljujem jednu vrlo interesantnu temu koju sam sad obrađivao, vudu estrada. Dobro. Da, zašto naše pevačice toliko veruju vračarama, gatarama, zašto... I si Zvorinku zvao. Da, ne, nešto drugo vidjet ćeš. Prisjetili smo se i jedne pevačice koja je bila na naslovnim stranama da se bavi crnom magijom, a nije Zlata Petrović, i nju smo pomenuli isto, pošto nju Vendi bila nešto optužila. Ovo je sad jedna druga pevačica. Koja? Možda ti otkrijem odmah? Da. A? Naravno. Ili da ne otkrijem? Pa ajde, ja ću da ajde, kaži. Pričali su za Jelenu sa dva L. Da. Sa Jelenu sa dva L, za nju su pričali da se bavi crnom magijom i tako dalje. Tako da, eto, čućete šta je ona izjavila povodom toga i to će biti jedna interesantna priča i imam neka zanimljiva zanimanja za estradu, s obzirom to da estrada ne radi, pa smo se bavili time šta bi mogla da radi. I vrlo je smešno i vrlo je komično i savjetujem ljudima da prate moj rad. Neka na Instagramu zaprate Zeleminator, ja ću to najaviti, pa će moći da gledaju. Svašta nešto nas očekuje, Zelen. Ludilo. Ludilo. Vidjet ćemo sa Tanjom Savić šta se dešava. Ej, pa da, 19. februara. Ide na suđenje, da, u Australiju. Tako da ja se iskreno nadam da će uspeti da decu povrati i da budu uz nju. Mislim da bi trebalo da budeš ovde stalni gost, bar petkom kad ja radim kao estradni analitičar. Molim lepo, Zele. Tu sam za tebe uvek. Za tebe i za Grand Magazin, za Grand Televiziju i gledalce uvek. Hvala ti najlepše. Hvala od srca tebi. Pozdrav naravno svim ljudima širom sveta gde se gledamo.